Ako se vaši trbušnjaci ne vide i posle stotine trbušnjaka i dobre ishrane, to zaista može biti veoma razočaravajuće. Postoje neke bitne stvari za koje niste znali, a koje prave razliku. Danas ću vam dati pet saveta koji će bitno da utiču na vaš proces pravljenja six-packa, a poslednja peta stvar je sigurno najbitnija. Prvo ćemo početi sa najočiglednijim problemom, a to je procenat telesnih masti u vašem telu, koji utiče na to kolika je vidljivost vaših trbušnjaka i, nažalost, predeo oko stomaka je poslednje mesto odakle masti nestaju. Dakle, prvo ćete videti promene na vašem licu, vratu, grudima i rukama, ali tek na kraju na stomaku. I zbog toga treba da budete veoma uporni, da se držite dugo u kalorijskom deficitu, koji podrazumeva zdravu hranu i trening snage. Dakle, koliko god trbušnjaka da uradite, ako imate sloj masti na vašem stomaku, oni se jednostavno neće videti. Ako govorimo o procentima, otprilike ispod 14% telesnih masti je dovoljno da trbušnjaci budu vidljivi. Druga stvar je nepravilno vežbanje. Iako mnogi misle da bilo koji trbušnjaci dovode do rezultata, uglavnom ne razmišljaju o tome da su trbušnjaci mišići kao i svaki drugi, i da bi rasli, trebaju da imaju određeni nadražaj, odnosno opterećenje. Veliki broj ponavljanja i dugi vremenski rad pogađaju samo crvena ili sporo kontrahujuća vlakna, a studije su pokazale da se trbušni mišići sastoje od pola belih, a pola crvenih vlakana i da je za njihov rast takođe potrebno dodatno opterećenje i manji broj ponavljanja. Moja preporuka je da radite superset. Dakle, prvo sa opterećenjem i manje ponavljanja, a posle odmah bez pauze sa sobstvenim telom i sa više ponavljanja. Treća stvar jeste da izometrijske vežbe i složene vežbe koje aktiviraju stomak neće dati rezultate kao kada se konkretno posvetite aktiviranju trbušnih mišića. Dakle, čučanj, mrtvo dizanje, zgibovi, sklekovi, sve su to dobre vežbe i svakako da nekim delom tretiraju mišiće stomaka, ali ne u onoj meri koja je potrebno, jer kod tih pokreta niti savijamo, niti rotiramo karlicu ili umbilikalni deo kičme, pa tako direktno i ne pogađamo stomak. Takođe, ako ste fokusirani na izolacione vežbe poput planka, one će same po sebi uticati na mišiće stomaka, ali u mnogo većoj meri na samo jezgro. Statičke vežbe pogađaju duboki mišić stomaka koji se zove transversus abdominis. On izgleda kao korset i jako je značajan u stabilizaciji kičme i karlice. Izolacione vežbe za skoro 50% manje utiču na razvoj i povećanje mišića trbuha od aktivnih vežbi sa sopstvenim telom i sa opterećenjem. Tako da je moj savet da radite dinamičke vežbe ako želite da vam trbušnjaci budu vidljivi. Četvrta bitna stvar je to što ne raditi pun opseg pokreta, i ako pričamo o nekim drugim vežbama, kao na primer bench press ili čučanj, mnogo više možete da podignete kilograma ako ne spuštate tek do kraja, odnosno kada je opseg pokreta manji. Jasno je da tako samo hranite svoj ego. Kod trbušnjaka je ista stvar. Mnogo puta sam video da ljudi u teretani stave ploče na grudi i onda maksimalno skrate pokret. Da biste imali značajne rezultate, opseg pokreta treba da vam bude maksimalan. Sami trbušnjaci na podu sa savijenim nogama će aktivirati samo gornje pripoje mišića, zato je preporuka da koristite pilates loptu ili klupu za spuštanje. To vam omogućava da spustite telo niže i tako istegnete ceo trbušni mišić. Poslednja peta stvar jeste potreba da uključite vaš mozak u proces vežbanja. Kada nemate fokus, ono što se obično desi jeste da kada radite trbušnjake, veći deo vašeg pokreta preuzimaju fleksori kuka ili neki drugi mišić. Tako da je jedino rešenje da se skoncentrišete dok radite vežbu i da razmišljate o pokretu. Takođe, elektromiografijom je utvrđeno da kada se skoncentrišemo na određeni mišić, odnosno, kada mislimo o njemu dok radimo, mišićne vlakna se aktiviraju za čak više od 40%. Ovo isto dovodi do zaključka da sve one sprave koje tresu mišiće dok vi gledate TV nemaju efekat.
Još jedna bitna stvar jeste da razmišljate o tome kakav vam je redosled vežbe. Najbolje za svaku mišićnu grupu jeste da se radi posebno. Trbušnjaci, naravno, u tome nisu izuzetak. Savjet je da ako ne možete da odvojite poseban trening za njih, kombinujete sa danima kada tretirate, odnosno aktivirate ruke, odnosno bicepse i tricepse. Tako ćete jednostavno izbeći aktivaciju stomaka i nećete ga trošiti kao što se to dešava kada radite leđa, grudi ili noge. Znači, opet treba da uključite mozak i da se dobro skoncentrišete. Eto, da podvučemo crtu i da ponovimo sve. Ako želite vidljive trbušnjake, prvo smanjite procenat masti u tela, opteretite stomak kao i svaki drugi mišić, izolacione vežbe će samo ojačati jezgro, radite pun opseg pokreta i naravno uključite mozak. Ja sam Boško Takovac, online fitness trener, preuzmite besplatnu strategiju mršavljenja na linku u opisu videa, a ako mislite da mogu da vam pomognem da ostvarite svoje fitness ciljeva, takođe na linku možete zakazati besplatne konsultacije kako bi radili sa mojim timom i sa mnom. Čujemo se sledeće nedelje i pričamo o zdravlju i nekim novim fitness temama. Pozdravljam vas!